vrati, gotovo. Ko je ovo sad? Evo dok sam ja išao kartu uzeti, ajde, samo da ovaj mali proba da mogu. Albine! Ajde se obavimo, ajde. Ne, na drugu. Na drugu. Nije način. Ajde ide Aldina, hajde. Ništa Aldina, hajde. Skupa sa njim, Aldina, skupa sa njim. Pa dobro čeri, mora i on malo. Polako Aldina sa bratom. Sa njim skupa Aldina. Ne možeš tuda, ne tuda, ne tuda, aj tamo spusti se. Hajde, spusti se. Jel dosta? Albine, jel dosta? Ha? Boji se. Jel dosta, Albine? Jel dosta?